danas je i dan bezbednosti zdravlja na radu. Ja bih želeo da čestitam svim zaposlenima ovaj dan, kao i svojim kolegama i poslodavcima, i želim da u nekom narednom periodu zamolim pre svega poslodavce da striktno poštuju mere iz dela bezbednosti zdravlja na radu, ne samo vezano za ove rizične bolesti i zarazne bolesti, već i uopšteno bezbednosti zdravlja na radu, da bi imali što manje povreda i naravno što manje smrtnih slučajeva.